Mahatma Gandhi, koji je rođen 1869. a umro od atentata 1948. priča jedan lični doživljaj iz svog detinjstva. Reč Mahatma nije Gandijevo ime, već počasni naziv koji mu je bio dodeljen, a na indijskom znači velika duša. Kad mi je bilo 12 godina, ukrao sam neki novac, a u 15. godini očev zlatni sat da platim neki svoj dug, pričao je Gandhi. Međutim, ta krađa očevog sata mi nije dala mira. Nisam mogao da podnesem grižu savesti. Osjećao sam da bez jasnog priznanja neću imati mir. Odlučio sam ocu sve da priznam, ali nisam mogao da se rešim da mu lično usmeno sve ovo ispričam, nego sam svoje priznanje napisao. U to vreme je moj otac bio bolestan. Ležao je u postelji. Drhtećim rukama predao sam mu pismo svog priznanja i seo na susedni krevet. Otac je čitao pismo. Suze su mu potekle niz obraze i okvasile pismo. Duboko zamišljen, zaklopio je za trenutak oči. Tada je pocepao moje pismo. Nisam mogao da znam šta se sve dešavalo u srcu mog oca. U početku sam mislio da će se on ljutiti i koriti me, ali on je ostao savršeno miran. Tada sam shvatio da je moje priznanje ulilo u srce mog oca osjećaj potpune sigurnosti u mene i veliku ljubav.